Pa ćemo da se prisetimo još nečega iz zadruge, da vidimo šta je to Miljan Vračić pričao, radio, da li je bio ispravan ili ne, da li ga treba ovde hvaliti ili kamenovati. Šalim se, naravno. Može slobodno. Kaže omiljena na Twitteru. Kaže omiljena na Twitteru, Miljane, a što ti nisi Janjušu rekao u lice sve i tačno tako kao što si pričao njemu po emisijama pre Zadruge 6? Jesam. Rekao sam ja Janjušu dosta stvari. Mi nismo pričali, imali smo tu neku nesuglasicu gde sam ja stao na stranu jednog mog drugara u odnosu prema njemu. Čovjek kad je ušao, ja sam imao neku situaciju sa djetetom gdje je on došao tada, stvarno čovjek i nazvao me, mi pored svega toga i popričali smo i ostalo ono ni tam ni vamo. Kad je ušao posle nove godine, prišao mi je najljudski kao brate ovom. On je meni prišao, iako je negdje znao da je tu bilo svega rečeno. Stavili smo tačku na tome, popričali smo o tome i nismo imali stvarno ni jednu nesuglasicu. Nisam imao s njim, nisam imao sa Zolom, s Marijom Kulić u Zadruge 6. Nisam imao s njima nikakvu svađu. Čudno je da postoji uopšte jedna osoba sa kojom nisi bar neku mini svađu imao, ali ja to imao. Eto, s njima troma stvarno nisam imao. Da. Kaže Mini Maus, ovi Miljan je bio najgori u Zadruzi. Napadao sve, svađao se sa svima, a sada glumata kulturnog čoveka. Alo čoveče, gledali smo te 9 meseci, kome sad prodaješ finoću? Pozdrav za Mini Maus. Ono ima apsolutno pravo da misli to. Ja jednostavno sam bio prinuđen da se ponašam onako kako shodno ambijentu. Ja sam ušao, ako će Mini Maus da pogleda, a može da pogleda, prvih mjesec i po dana, ja sam tamo se ponašao itekako šala, zabava, šega, komika. E onda kako su ljudi probudili u meni to, kad su od te moje finoće shvatili da sam ja nešto drugo, a ja sam sve, samo nisam to, onda sam morao na adekvatan način da im objasnim da sa mnom nema zajebavanja nikom, da ja znam i tekako i da psujem i da lajem i da napadnem i da se branim. I shodno tome nikog nisam dirao prvi. Stao sam tu za neke ljude možda koji nisu to ni ispoštovali, ali to je do njih. Ja sam jednostavno imao neke svoje životne stavove, a da dozvolim polusvijetu i nesvijetu da od mene, ne znam šta, ne, nema šanse. Uskoro ćemo na uključenje, pre toga još nekoliko tvitova. Crnka kaže, Miljane, zašto uporno tražiš od zadrugara da priznaju ono što ti misliš i namećeš im? Pa se samo ponavljaš, objašnjavaš, omalovažavaš i vređaš ako ne uspeš u tome. I zašto te boli to što je Zoka ispala bolji frajer od svih vas, šta god ona mislila? Ja ne znam da li je uopšte kompliment za Zoku da bude frajer. Zoka je jedna žena, dama. Kakav frajer? Ona je ispala u čemu? Zorica je bila jedan, pa mu slobodno kažemo, mikrofon za neku kvazi priču. Ona sve što je htjela da ispriča narodu, pričala je Zorici, isključio Zorici, još Zoricu boli kurac. Zorici je 10, 15 reality, koja je već žena s tolikom karijerom, nije slušala pola što ova priča. To smo videli za sloga, kaže Zoka, tako ona kaže, tako je, kaže, nije tako, da, nije tako. Zoka je samo klimala glavom, imala je taj senzor, kad ova njoj ovako, nije ni doživljavala na bilo koji način. Dodano ispala frajer, da li nije, pa to dobro, ja nikog ne ubeđujem ni u šta. Ja samo komentarišem ono što su oni radili, kao što prokomentarišem i sebe. Da li to nekom odgovara, da li ne odgovara, to je na njima. Crnka ima pravo da misli tako za mene, ja nju pozdravljam ovom prilikom i hvala joj što se uopšte pozabavila time šta sam ja unutra radio. Da voliš Crnke? Da. Što se tiče kose, ne znam te boje. Ne znam, meni, ja verujem, ne znam. Pa si daltoniste ili šta? Ne, nego meni to isto. Ne znam, to boja kose. Meni to kao... Pa evo, ovo je devojka sa kikicama, plavuša. Pa nije, kod njegov baš crno, ali ovo sad smo poredili, ne znam, koja je ovo boja poredili? To se kaže džinđer, ili tako? Pa džinđer, šta džinđer? Ajde, daj mi džinđer flomaster. Ajde, vidim. Pa nema ga sad ovdje. Pa nema ni džinđer flomaster. To ti je ono što ga repica boja. Pa dobro, to crno-belo znam, ali sad neke te boje... Evo, ovo je crna, mislim, tamno smeđa. Pa je crna tamno smeđa? Pa negde između. Ovo je zir crna, ali tamno smeđa. Kako ima boja između? Pa to je to, ja ne znam boje. Znaš, kao crno, meni žena, kako god se ofarao, meni je okej. Nema to, meni to nema kao volim crnke, volim boje. Ali ovde, na primjer, lako je razaznati. Ako vidiš neku ženu da spava, onda mora da je plava. To da. To da. Jedna mala plava na ramenu mi spava. Na ramenu mi spava jedna mala plava. Zove nas neko, odmah proveravamo i ko. Dobroveče. Ili jutro. Halo. Halo. Dobro jutro. Dobro jutro. Petar iz Niša.
Petar iz Niša. Ili iz Niš. Može kako god dok želiš ili želite. Želim. Dobro. Petre, kako... Htio sam da te pitam kako se zoveš, ok? Koliko imaš godina? Pa dobro, malo sam stariji od Miljana. Od Miljana, stariji? Da. Dobro. Kaži, Petre, ili imaš nešto da kažeš Miljanu, da ga pitaš? Da, želim da vas pozdravim sve. Dobro, hvala takođe. I Miljana da pitam jedno pitanje, kratko. Aj, izvolite. Ti i Ivan ste isti karakter? Ne. Ja mislim da da. Ja mislim da, ja znam da ne. Dobro. Eto. Jel bi mogli vi to da izgladite nekako? Kome? Šta da mi ga iz... Da izgladite te tužbe. A da mi ga izgladite? Da... Ne bi mogao da mi ga izgladite. Nisam ja u tom fazonu. Ne razumijem, šta kaže gospodin? Dobro, Miljane, ne treba da ovo izvršite. Ne, šta, ne, Maj, nisam dobro čuo, smije se. Da li možete da izgledate vaše nesporazume? Ja ništa, ja nemam nesporazum s njim. Ja i on nismo imali nesporazum kad smo izašli. Mi iz Rijadite, kad smo izašli, mi nismo imali nesporazum. Čovjek se meni najljubaznije. Evo, gospodine, sad ću da vam objasnim ja. Da mislite da izgledimo nas dvojica odnos. Ovako. Nemoj gospodine. Molim? Nemoj gospodine. Dobro, druže. E, može tako. Važi, druže. Za domovinu s Titom, naprijed. Ovaj... Drugovi i drugarice. Ne možeš sve se uvrediti, rekaš mu gospodine i neće. Nebitno sada to. Da ozbiljimo situaciju. Ovako. On je izašao dečko i lepo došao. Meni se javio najnormalnije. Mi smo imali nesuglasice pa jedno tri meseca pre kraja realitija. Posle toga nešto malo... Mogu se ovo kažem sporadično. Ništa. Izlazi, meni se najstradačnije javlja. E, da li su ljudi zadovoljni svojim ostvarenim finansijskim dobitima ili nisu, ne znam. Uglavnom, on dolazi ovdje u emisiju i počinje da priča o nekim stvarima koje nemaju veze s mozgom. Veze s mozgom nemaju. Znači, ako sam ja nekom opsovao oca, majku, babu, dedu, sad ne pričam konkretno o njemu, ali negde i on je u tome, izvređio ga, najstrašnije. I ti si prešao preko svega toga i pružio meni ruku i sa mnom delio i hranu i najnormalnije funkcionisu. Znači, nije prvo što sam ja tebi to psovao. Ja koliko sam skapirao, oni nas kad tuže, ja ništa za to ne idem, ja za to, znaš, nego ja kao njemu treba da platim nešto. Znači, jebite mi i oca, i majku, i babu, i dedu, i tetku iz Novog Sada, što kažem, i Žikinu drasti, sve samo mi plati. Znači, nije njima povređeno njihov ponos, dostojanstvo i čast, nego oni hoće da im se to plati što im se psovalo. On priča neko... Dobro, to se po zakonu plaća ako povrediš nekom ugled, dostojanstvo i čast. Koji on ima ugled? Kakav ugled? Čovjeka koji ne zna gdje su mu djeca. Koja čast? Šta je to kod njega časno? Koji ponos? Šutan, brate, imate snimke, šutan ko vreća od strane najbliže. Gdje sam ga ja uvrijedio? Gdje sam ja? Šta sam ja rekao? On kaže mi da sam ja rekao nešto za njegovog oca. Niti mu znam oca, niti mu znam ja. Evo ovde nadovezat ću se i na pitanje ovog pozivalca. Kaže i Cvetak za novetak, Cana Savić 92 na Twitteru. Ostaje više Ivana, bolite tužba, pa više nemaš kuda udaraš. Kako, tužba, čovjek? To će Ivan rešavati u vezi Željka, veliki pravoslavac, Miću živog sahranjivo, Ivana uvredio mu pokojnog oca, sran te bilo, čoveku ni telu nije nađeno tužba. Ma bravo, ma bravo. Pa vidiš kako je ime, sve ti je jasno. Cvetak za novetak, cvetak, vidi, ljudi pričaju neke budalaštine, pogotovo ta žena. Uzimaju u... Se plašiš tužbe? Ma kakve tužbe, odu se plašiti tužbe. Jel imaš para da platiš? Ma kome bre da platim? Ivanu Marinkoviću, ako sud presudi da si krivi da treba da mu platiš? Pa dobro, ako bude treba presudio, ja sam, kako ti kažem, savjestan građanin ove države, ja ću sve svoje obaveze da izmirim bez ikakvih problema. Bez ikakvih problema. Njeno komentarisanje njegovog oca, koji, nažalost, je stradao kako je stradao, i to sada je isto za mene to uvredljivo. Ja neću što to komentarišem iz poštovanja prema drugim članovima njegove porodice. On da pokušava na taj način da mene diskriminiše, meni je to stidno i sramotno. Stidno i sramotno. Ja nisam čuo, stvarno. Meni su rekao će mi poslati taj snimak. Meni taj snimak nikad niko nije poslao. Ja sam u nekom komentaru pričao o nekim stvarima. Gde je on zaključio da ja pričam o njemu, o njegovima, to veze nema. Ako jesam, ti si, druže, trebao sa mnom da imaš i tekako distancu i loš odnos unutra. Ili nikakav.
A ne samo budeš najsrdačniji, najnormalniji, najbolji. Nego... Onda retroaktivno A onda sad retroaktivno. Onda je nešto rekao da će me tuži kao što sam ja radnik bolnice, što sam iznao. Druže, ja sam pročitao u novinama to što ste vi pričali. Kao ja sam iznao u javnost, pa nisam ja druže iznao u javnost. Da, ispala, čini mi se da si otkrio nečiju dijagnozu kao, kao ja radniku. Kaže, neka budala je došla, javila se, kaže, on je otkrio karton. U bolnici ne postoje kartoni. Bolnica nema kartoteku. Bolnica nije dom zdravlja. Mi nemamo kartone. Ja nisam njega pregledao. Ja nisam položio Hipokratovu zakletvu. Ja nisam zdravstveni radnik. I pritom, koliko se ja razumijem, nemaš uvid u zdravstvenu dokumentaciju pacijenta. Ja sam njega sreo i čovjek dao u novinama da je ona njega izbola i svim novinama i portalima. Znači, nije to od mene poteklo. Ja sam to pročitao u novinama. Da sam ja to rekao kao radnik Zemunske bolnice ili kao radnik Gradske čistoće, to nigde nema veze. On kao tužiću na Zemunsku bolnicu. Kako bre Zemunsku bolnicu ti da tuži? Ali neka ljudi, ja sam skapirao zbog čega je to. Kupuju se telefoni na rate, zivkaju se ovi gore, kad će drugi, kad će ovo, kad će ono. Tako da ja to kapiram. Ljudi pokušaju na svaki način da ostvare neke finansijske dobiti. Oni imaju pravo na to. Meni je jednostavno poražavajuće da me uopšte ljudi uzimaju u kontekstu takvih stvari gdje su ljudi stradali i gdje su desa se neke tragedije. Stvarno su teške škakljive teme. Strašne stvari, da se ovakve trivialne stvari na ovakav trivialan način komentarišu, kao što sam rekao na početku, kao što sam spomenuo neke stvari. Tako da, on meni možda zameri to što sam gotovo pičku matru 100 puta, što sam ga vređao. Vređu ja njegovu ženu, vređu on moju. Ja njemu ovo, on meni ovo. Bilo je provokacija. Čovjek posle svega toga ne normalno. Sad vam meni kao ja se plašim tužbe. Ja sam plašio mnogo ozbiljnijih tužbi u svome životu. Tako da, to su budalaštine, klasične tih kretena koji huškaju i, veruj mi, više vređaju svojim komentarima njegovu porodicu i njegove članove porodice, nego time što se meni nameće. Ja nikad nisam uopšte pričao o bilo kom, ja njemu ne znam ime oca. Čak kad je dobio neku sliku, ja sam mu rekao da vidim sliku, da vidim Ćaleta. Znači, to nema veze s mozgom što je to ispričano. Ja sam čak, recimo, kad sam saznao za jednu učesnicu bivšu, šta se desilo sa njenim roditeljima, Marko Marković mi ispričao, ženo pozdravio, izvinio se za neke stvari. Ja i tekako imam empatiju za te stvari. Tako da ove sada kao, Miljan, kao ja, tužbe, to su budalašte. Pa to su budalaštine. Pa ja, da li neko ste kutice se unutra plašio bilo čega, bilo koga? I da se plašim dan danas? Pa ja sam tu nekima koji su bilo onako, wow, rekao, alo, ja se vas ne bojim. Ja sam ispravan. Sam ja ni jak, ni lud, ni bog, ne znam ništa. Nego sam ispravan. Znači, ljudi bi trebali da svoje plemenitost, za svoju lojalnost, svoj patriotizam, dokažu na drugi način da se izbore za nešto, da saznaju nešto, da dođu na neki način do nečega, a ne time što će mene napraviti nekim imaginarnim neprijateljem i meni pripisivati tu neke stvari. Meni je to, ja ti opet kažem, stvarno poražavajuće. Ti su mnogi zadrugarima tokom vaših žustih svađa u zadruzi znao da govoriš, ej, vidit ćeš napolje, vidit ćeš napolje, vidit ćeš. Pa mi kažemo, vidit ćeš napolje, godjebo, da prekine da sere. Pa da li ti misliš da bi se ja bavio bilo kim, ja sam bio osuđen na te ljude, osuđen. To je jednostavno moj boravak s njima. Jednostavno, ja sam bio na neki način osuđen da budem tu s njima. Ja nisam mogao se skloniti. Vidit ćemo za ovo napolje. Zamisli sad, ja ustanem ujutru, žena, deca, vamo, tamo, popijem kafu, sednem u auto i se bavim s nekom budalom iz reality. Ja sam bio ozbiljan čovjek. Je li to sve što se tiče pitanja ili sledi još neko? Ne, cenim sve što je Miljan rekao, ali... A da, izvinjavam se, on je ako misle, on je meni rekao kao neka dođe imao neki restoran vamo tamo gdje ja često dolazim. On je ako misle nešto meni, ja da njih tražim, ne pada mi na pamet. Ljudi me ne zanimaju. Nisu u mome, jednostavno, u mome životu, znači neke vrednosti ljudske, norma vrednosti za njih ne postoji. Moraš biti neki, neko moraš biti da bi se ja s tobom i posvađao, pa i pobio. Ja se ne tučim s ljudima koji tuku žene. Slažem se. I koje žene izudaraju. Sa nekom dečurlijom koja je umišljena nešto, ja bi bio donji u bilo kom odnosu s njima. Ja ako njih, evo recimo, da dođem, da se posadjam s njima, bit će ona priča o tigru i o majmunu oko trave, da li je zelena. Znaš kad je išao tigar s majmunom, majmun kaže da je ljubičasta, tigar kaže da je zelena, ova je ljubičasta zelena, ajmo kod lava, dolazi i kaže, majmune, ti si u pravu, idi kući. Sad pita tigar lava, kaže, pa zašto glava je tako? Pa valjda je trava zelena, kaže on, jeste, ali ti si kriv, zašto? Što se raspravljaš s majmunom?
Ja bi bio, ispod bi budala se raspravljam s majmunima. Da idem ja njima da se dokazujem u bilo kom kontekstu, polu svetu i nesvetu, koji ne može da osnovne elementarne ljudske normative ispune što se tiče poričnog društvenog stanja, da se ja s njima dokazujem, da se ja bavim njima, pa to je za mene poražavajuće. A oni ako misle da imaju nešto sa mnom, ja sam jako transparentan, moj broj telefona isti 20 godina, imaju sudstvo, imaju što, ne krade šta god hoće. Oni mene ne zanimaju na zdravlje. Oni mene ne zanimaju uopšte. Tako da, dobro, druže, ja sad tu nešto pecam na te priče tome. Apsolutno te razumem, ali mislim da ste dobri ljudi i ti i Iva. Ti negde navijaš za pomirenje i za spuštanje lopte. Baš tako. To je lepo, ali eto... Da. A Janjoš je bio pobednik. Ja nemam problem ni sa čim. Ja nemam problem ni sa čim. Sam ne znam, kaže, druže, dođi ovamo. Da rešimo to tako, tako, šta god hoće. Hoće da me tuži, svoj dečko tuži. Hoćeš da me napadni, svoj napadni me. Šta god oni hoće, ne samo on. I ovaj što ide s njim. I ovo, nije on tu sam. Evo, sad ću ti reći, jedna učesnica je dobila poruke od njega. Kao šta ti, Milja, ovo, ono, to je jako ružno. Znaš, žena mi kaže, e, prateva mi šalje poruke, kao što... Ko mi šalje poruke? On slao nekoj učesnici poruke. Ko? Ivan. Kao, znaš, kao, Miljan te pljuvo, Miljan ovo, vamo, tamo. A sad si s njim dobro, kao? Da, kao, pitao, a ja, Urška, a ja uzo, baš nju nikad pljuvo nisam. Devojka došla, samo sam se s njom vidio, ja uzo taj dan, imao sam neki sastanak, ona devojka došla, ja kažem, mogu da te vidimo, da se vidimo, rekao, ajde, doručkovali, odvezuje, on imao neki, nešto, neke papirologija oko, pošto je strani državljeni, da je pomogljeno nešto što se tiče računa i toga, da nađem neku banku, vamo te reko, ja stvarno ukine, mogu pići vamo tamo, jedna mi devojka kaže, je, brate, spominjao, i on, kako sam ja nju vređao, i devojku nikad ne... Izabrao da baš nju nikad nisam uvredio. Sve sam, drugi, eto, nju nisam. Ni s njom se nisam posvađao, ono kad računamo s kim se svađao, eto, ni s njom se nisam posvađao. Ja nikad u životu jednom za drugaru nisam rekao, je napuši Ivana. Jel bi se pomirio s Ivanom? Ja sam s Ivanom nisam ni posvađao. Ja sam rekao da sam ja... Ja sam čovjek potpuno refleksan. Meni ko podigne, pruži ruku, ja mu pružim ruku. Ko podigne čašu, ja se s njim kucnem. Ko podigne gard, ja se branim. Ljudi, morate da shvatite. Od mene, pogotovo ljudi koji su mi nebitni u životu, Ivan... I 99% za drugara unutra. Jednostavno, na mojoj, u mom životnom vrednovanju, ne postoje. Ne kažem da oni ne valjaju, da su dobri ili da su loši. Ne postoje. Ali imate slične stavove. Šta? Imate slične stavove. Imamo totalno, diametralno suprotne stavove. Mi nemamo ni jedan isti stav. Ni jedan isti stav. Ja sam čovjek koji nikad u životu nije bio ovisnik ni o šta. Neko ko ne pije, ne puši, ne drogira se, ko ništa nije probao toga. On je dečko koji je imao karijeru kako je imao kao pripadnik, odnosno šta je radio u Drajzerovoj. Ja sam neko ko će dati 300% sebe za svoju decu poginuti. Ostalo ja sam i ušao. Možda misli na stavove, apropo priče u zadruzi, kada ste komentarisali neke stvari. To su komentari. Stav života je nešto drugo. Životni stavovi su nešto mnogo ozbiljnije. Ne možemo mi možda imamo sličan pogled što se tiče Marka Markovića, ali životne stavovi, to je nešto potpuno, to je gospodine, ja sa 45 godina imam 26 godina staža. Ja ne mogu da budem, evo te, bez ikakve uvrede, ali meni je uvredljivo da mene neko poredi sa njim. Pita čega staža? Radnog staža. Radnog staža, gospodine. 46 godina radnog staža. Ne. 44 godine života, 26 godina staža. I odsluženu vojsku. Ja imam 35 godina radnog staža. Svaka čast. Koliko imate godina? Pa 55. Pa. Malo mi fali. Ja 7 godina radnog staža. Meni mnogo do penzije fali. Blago tebi, Dario. Da. Ti si mlad. Da. Ja bi dao ljudima da budu u penziji do 40. godine. Majke mi moje. Do 40. godine da budete svi u penziji, a u 40. godina počete raditi. A posle da uživamo, a? Ne, u 40. godina. Jer ti dobiješ u 65 godina, druže, da imaš ono vamo tamo, nit moš slatko, nit moš slano, nit moš tamo, nit moš vamo. Znaš kad dovedu neke ljude u bolnicu, gde te boli deda, on kaže ovde. Kaže baba, ne, ovde ga boli. Pa valjda zna gde ga boli, lebac te jebo, pusti ga bar da ga boli gde hoće. Ne, on kaže, ovde me boli. Kaže, ne boli te tu, ovde ga boli. Tako je i moju priju bolila isto. I šta ću mučenik? Znaš kada kaže da ovo je živo 100 godina? Ma jedi go, sad će mi 100 godina.
da me vodio, da mi kažu gde me boli. Hvala mnogo na javljanju, čujemo se i vidimo. Svi vi koji želite da iskoristite ove poslednje minute emisije, da postavite Miljanu Vračeviću pitanje, pozovite nas na naš broj telefona.